Dobro večer svima i hvala najpre žiriju što je, zahvaljujem se u ime svoje televizije, televizije Nova, zahvaljujem se u ime svoje redakcije, redakcije među nama, hvala vam mnogo što ste prepoznali naš rad, što ste prepoznali naš trud, što ste prepoznali naš profesionalizam. Ja samo mogu da obećam da ćemo nastaviti da radimo ovako kao i do sada sa najvišim standardima kada je televizijsko novinarstvo u pitanju. Hvala vam još jednom. Se osjećam se fenomenalno, osjećam se srećno, osjećam se ponosno na svoju redakciju. Ovo je, ja bih rekla, kruna jednog divnog timskog rada, kruna jednog lepog odnosa u timu, profesionalizma moje redakcije. Jako sam ponosna na među nama tim i uopšte to neću da krijem i osmeh je u stvari zato ovde. Stvarno sam jako srećna i jako ponosna. Borba je neprestana. Ali sada imam ozbiljnu pomoć. Sunce, flekice i ja, a sa godinama se vide sve više. Nivea Luminous Anti-Age i Anti-Spot Serum. Za samo dve nedelje smanjuje flekice koje su nastajale i po 10 godina. I pritom učvršćuje kožu.